Evo nas, penjemo se na Kamenjaču. Y-u kroz S 121, 926 metara. I veoma lepo, ostavili smo ovdje kod jedne ljubazne porodice, domaćinske seoske porodice, auto. I sad imamo jedno 2 km otprilike pešaka, u nadmorskoj visini jedno 200-250 metara, ali lepo je zato što ima put dobar, sunčano je, nije hladno, temperatura negdje oko 12 stepeni i idemo da hvatamo za dana, pošto je sad prošlo 3 sata, bliži se i 4, a dan je i do 6 i imat ćemo dosta vremena. Idemo, uživajmo u pejzažu ovog kraja. Završavamo Kamenjaču, Y-u kroz ES 121, 922 metara, veoma uspešno. Došli smo ovde oko 4 sata, ostali skoro do 6 sati, fantastični rezultati. Dušan je uradio preko 50 veza, ja sam uradio isto tako oko 50 veza. Bilo je Amerikanaca, bilo je Novozelenđana, pada, 14 MHz pada, ali ovde je lepota raditi. Pogledajte kakav lep pregled ovde, gledamo Taru, gledamo Zlatibor, sve se vidi odavde, ovo je fantastična lokacija, ovde kampovati, ovde se može raditi danima, ostati ovde u ovo divno mesto, mirno, nema nikakve gužve, nikakve buke, ništa, sve se vidi. Ovo je treća aktivacija za današnji dan, super, ovako i u budući ćemo raditi da startujemo rano, da se ranije i vraćamo, da ne zamrknemo na lokaciji. Sad zahlađuje, ali ide proleće, ide leto, pa će biti lepših dana. Ajmo, Dušane, srećno, samo malo snimi ovu perspektivu, snimi ovo kako je lepa ova Srbija.